grafičar. Grafičar 011-02. Branko, hvala za flašku, dobro je, možda se nisam zahvalio hvala ovako, za ali flašku. I također. Dobro, dobro, red je da se makar kaže. Velik, samo nek ne nosi vodu u njoj u torbu, ona hoće da ispušta. Hoće da ispušta, rekao mu je Marko, rekao mu je. Dobro, velika. Velika, litar ima i onda... Nije, nije. Ja je petamo da naiše ovo i onda... Je, lakše mi kad sedim i snimam ovo. Čistač. Mali Marcisku, zajedi čistač. Čistač.
Kako je, Vare? Ništa ne stavljamo. Tu greše bre, tu treba da istisnete da date gol bre, ajde. Pa dve greške, dva gola smo A faul! Pa udari ga rukom bre. Mare, pomozi mu malo, pomozi mu malo, Mare. Tako je. Давай, братко! Шипко, шипко! Дай лопту и бежи. Хорошо, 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 давай шут. Браво, бака, бака. Она бака, браво. Айде! Jači, jači je bio, tako je, tako je. Ali zato će ovaj. Bravo. Vuci, Mare, vuci je! Bravo, Mare, bravo, sine, bravo. Mare, na desno krilo, Mare. Mare, idi napred. Pa to mu je pozicija. Mare! To mu je pozicija. Dobri te, Mare. Tisni ga, tisni ga, tisni ga. Tako je. Voj! Tako je.
Bravo, Petre. Probaj! Šutni bre, majter, tu lopu. Ne tako, sve joj jebemo piti. Tako je. Gle ovo, komunik. Bravo, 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 bravo! Igraj! Udario ga, bro, šutnuo ga! E, šutnuo ga! A ne čuje pištanje. A namjerno ga šutnuo, nije u redu čovjek. Šutnu ga u rebro. A eto, tako ovo treba izvrti. Ovo je malo. Jaj, bro, 0-11. Nije fair, bro, igra. Koga to naučio? Ja bro, to je šutnu desnu grudu. Napolje, napolje. Što kako ga je šutio dan ovdje? Rebra, a? Tako. Vidjet ću na snimku. Vula treba da učinu. Da, vula. Ne, dobro šta. Pazi leđa, Marko! Evo je, dan je u Rus,
Druga! Bravo! Ajde, bravo! Dajde, jebate, umjesto mi da vodimo, evo ti mi gubimo. Nisam i mi sam. Tako? Tako? Nisam otak se druga, pričamo na ruskom. Aha. Velo ima i gleda. Kažem, on rekao. Pa nestam. Mare! Mare! Ovde je pre 17 minuta. Pre 17 minuta. Ne smije da diše! Neće da diše. I sad pas! Ne drme, sve im po kameri drma, ne drme nogama. Ruži je, mare! Davaj, bratko! Svi si ispresavijali nešto, šta je ovo? Tvoj! Ja ne prilazim u te.
Mare, kosilica. Kosilica, tako je. Da niko ne prilazi. Znači mi tu malo vino izvoli, mola tako. Dobro, što si njih. Ajmo pokri kaša. Bre, brate. Ovaj drugo kon stoji pored. Ja da nema. Davaj. Tako je, ti si bre. Ne, te poprečne, ne, ja. To vula. Izbaci, na stranu, bre. Ne, u da li će ovdje biti pobjedni pobjedan? Napora, ali to baš je. Ajde bre, izađi bre. Na njega! Tako je! Davaj, bratko! Harašu! Šut! Sadne! Bravo! Evo te! Našla, bravo! Ajde, stisni, bre! Bolji smo u drugom. Od njih. Nego nemamo sreće nikako. Ovo je 24. minut. 35, a? Znači još 10 minuta. Imaš dva bez veze gola i drugi. Ajde, vreme ide. Ne, vreme je idealno da ide. Bacio je i on manje igrača, znaš. Sad je zato ovaj...
Aj, Mare! Vule, kad se zaleti, pobeće korak. Evo, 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 Bravo, bravo, bravo! Brže, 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 stisni ga! Ne može. Si ti kao lajk primetila svaka čast. Samo sunce ti poljubi. Oj Marko! Jelo, alo. Lopta. Ko se liči? Ko? Hajmo da na mesto, više ne. Slušajte trenera. Ova sudija. Thank you.
bio pokudio. Poziciju. Mislim desno. Pusti, stavite. Rektio! Hajde napred, napred idi. Sredina. Hajde centar šut jedan. Idi napred šut jedan. Idite napred bre. Mare, pruži je lepo. Idi napred. Hajde Marko. Vičite svi napred, ajde. Čekaj Mare. Znaš gde treba.
Tako je, naša! Kraj. Završeno. Grafičar. Klub 0-11. 0-2.